Ovde iza mene je upravo poster na kome je prikazana piramida ishrane. Oktobar je dakle mesec pravilne ishrane, a obeležava se 16. oktobra i Svetski dan hrane. O tome detaljnije sa doktorkom Tatjanom Vidanović, specijalistom higijene i načelnicom Odeljenja za higijenu i humanu ekologiju u Zavodu za javno zdravlje Pirot. Doktorka, od kada se obeležava oktobar kao mesec pravilne ishrane, duga je tradicija obeležavanja ove kampanje? Svetska organizacija za hranu i poljoprivredu FAO 16. oktobar svake godine obeležava kao Svetski dan hrane. Ujedno to je i datum kada je ova organizacija osnovana 1945. godine. Znači, od te godine se obeležava i Svetski dan hrane i oktobar mesec pravilne ishrane u svetu. Kod nas Svetski dan hrane obeležava se od 2001. godine pod pokroviteljstvom Ministarstva zdravlja i slogan ovog 16. oktobra, znači Svetskog dana hrane, je pravilna ishrana, dostupna i pristupačna svima za svet bez gladi. Na ovu temu će i učenici osnovnih škola na Pirotskom okrugu i deca predškolskih ustanova crtati i pisati radove koje ćemo mi posle ocenjivati i za najbolje davati nagrade. Tradicionalni konkurs Zavoda u okviru oktobra, meseca pravilne ishrane, ali i povodom obeležavanja Svetskog dana hrane, kada će biti dodeljene ove nagrade ove godine? U ponedeljak, znači 14. oktobra, odlučivaće se o tome koji su radovi najbolji, a oni će biti prezentovani u sredu, baš na Svetski dan hrane, 16. oktobra, u osnovnoj školi Sveti Sava i najboljim radovima, odnosno učenicima koji su nacrtali i napisali najbolje radove na ovu temu, uručit će se prigodne nagrade, kao i svake godine. Da. Pomenuli ste malo čas slogan ovogodišnjeg obeležavanja Svetskog dana hrane. Koji su problemi kada govorimo o pravilnoj ishrani danas u svetu? Da li je gladi u ovom savremenom dobu problem ili je veći problem nepravilna ishrana? Ove godine fokus je na smanjenje broja gladnih ljudi u svetu. Znači, posle početnog pada broja gladnih, Svetska organizacija za hranu i poljoprivredu je pokazala da najnoviji podaci ukazuju na to da se broj gladnih ljudi u svetu ponovo povećava. Trenutno u svetu imamo 820 miliona gladnih ljudi, 815 miliona prema podacima FAO su, znači, podhranjeni hronično, to je anoreksični, i od toga je 60% žena. Znači, treba raditi na tome da se broj gladnih u svetu smanjuje, da se ne dozvole ponovo ovi periodi povećanja, ali moramo da priznamo da postoji još jedan veliki problem vezan za ishranu na svetskom nivou, a to je povećanje, rapidno, brzo povećanje broja gojaznih i prekomerno uhranjenih ljudi. Znači, moramo da priznamo takođe da se prethodnih nekoliko decenija znatno promenio način ishrane savremenog čoveka, pogotovo u urbanim sredinama, i da je to posledica, znači, jedne urbanizacije, prelaska iz sela u grad, zatim promena na ekonomskom nivou, promena demografskih koji se dešavaju u svetu, ali i globalizacije svetskog tržišta hrane. Sad, kada govorimo o toj promeni u načinu ishrane, na šta se ona konkretno odnosi? Da li u to spada ono što čujemo svakodnevno, da se sve više hranimo onom brzom hranom koja je i tekako nezdrava, a sve manje jedemo kuvana jela i pečena, i je li to posledica negde ovog savremenog doba, automatski posledica po naše zdravlje? Da, ukratko rečeno, to je to. Znači, mi smo se ranije oslanjali na tradicionalan način spremanja hrane, jeli smo sezonsku hranu, hranu sa našeg podneblja, i gledali smo da većinu obroka spremamo i konzumiramo kod kuće. Danas je došlo drugo vreme gde mi uzimamo veliku količinu hrane, velike energetske gustine, a male nutritivne vrednosti. Odnosno, uzimamo hranu koja je dosta kalorična, uzimamo više kalorija nego što nam je potrebno u toku dana, ali iz tih kalorija ne uzimamo sve ono što je bitno za naš organizam, sve hranjive i energetske materije koje su nam potrebne za normalno funkcionisanje i za zdravlje. Znači, osnove ishrane savremenog čoveka sigurno su industrijski proizvedena hrana,
meso i proizvodi od mesa, gotovi i polugotovi proizvodi, znači oslanjamo se na hranu koja je puna šećera i masti. Sve to naravno ima svoju cenu i mi danas govorimo o pandemiji, ne više o epidemiji, nego o pandemiji gojaznosti, gde u svetu imamo više od 670 miliona gojaznih odraslih ljudi i više od 120 miliona dece koja su gojazna. Šta bi trebalo da bude osnova pravilne ishrane svakog od nas? Sigurno ne da se hranimo ovako kako se hranimo sada. Činjenica su iz svetske statistike da mi bar jedan obrok u toku dana pojedemo van kuće, da spremamo samo za vreme vikenda, a da se uglavnom oslanjamo na hranu koju kupujemo u objektima brze hrane, onda u supermarketima ili tražimo hranu za poneti. Naravno, to, opet kažem, ima svoju cenu, jer veliki broj ljudi koji živi u svetu više umire od gojaznosti i od prekomerne uhranjenosti nego od gladi. Znači, 3,4 miliona ljudi u svetu umre od gojaznosti i od prekomerne uhranjenosti. Moramo da se vratimo onoj našoj iskonskoj ishrani koju smo konzumirali, koju su konzumirali naše bake i deke. Znači, da se oslonimo na proste namirnice, da nađemo vremena da spremamo obroke kod kuće, da nađemo vremena da imamo 3 obroka u toku dana i 2 užine, da jedemo dosta voća i povrća, što jeste sada veliki problem, jer za to ne nalazimo vremena. Lakše nam je da kupimo čokoladicu ili grickalicu nego da sada peremo, sečemo jabuke i da se oko toga. A i iskreno rečeno, ove su druge namirnice koje nisu zdrave, ukusnije. Tu su pojačivači ukusa, boje, one nas prosto teraju da ih jedemo više. A koliko su štetni? Mnogo su štetne jer se drže dosta tih masnoća koje su transmasti, vrlo nepovoljne za naše zdravlje, sadrže dosta soli i sadrže dosta hemikalija koje popravljaju ukus, miris, boju, a koje takođe nisu zdrave za naš organizam. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Hvala i vama. Eto, čuli ste kakvi su podaci koji treba da nas zabrinu. Dakle, izdvojite vreme svakog dana za sebe i svoje zdravlje, hranite se pravilno i, kako ovde jedan slogan kaže, hrani se pravilno, budi zdrav. Eto, neka to bude poruka za kraj ovog uključenja.